Srbija je jedna od 32 države učesnice ove akcije koje sarađuju u okviru međunarodne mreže saobraćajnih policija Evrope. Cilj akcije je podizanje svesti nesavesnih vozača kojih je sve više, bez obzira na sankcije koje su za njih predviđene. Kazna za nekorišćenje sigurnosnih pojaseva i upotrebu mobilnog telefona u toku vožnje iznosi 5.000 dinara. Istraživanje Agencije za bezbednost saobraćaja je pokazalo da 76% učesnika u saobraćaju na prednjem sedištu koristi pojas, a tek samo 12% na zadnjem sedištu. Mobilni telefoni se po istraživanjima koriste oko 6% od strane vozača u saobraćaju. Opasnosti koje to nose svakako su višestruke i poznate. Čak mislim da i nešto veći broj učesnika u saobraćaju koristi mobilni telefon, a zapravo ne bi se smeli. Ovom prilikom upravo i pozivam sve učesnike u saobraćaju da se pridržavaju saobraćajnih propisa i da imaju u vidu sopstvenu bezbednost, a ne samo zaprećenu kaznu. U toku 2017. godine gotovo 60% poginulih vozača, odnosno putnika u Srbiji, nisu koristili sigurnosni pojas u trenutku saobraćajne nezgode. Kakva je situacija u Kragujevcu i da li se naši sugrađani pridržavaju propisa? Da li koristite pojas u toku vožnje? Da, naravno. Da li je to obavezno i da li ne koristite dok vozite mobilni telefon? Ne koristim ni telefon, ni obavezno je. Pojas je obavezan. Da li vezujete pojas? Da, uvek redovno. Da li to koristite i kada se neko pozadi vas? Uglavnom odgovaram za sebe, ali nadam se uglavnom vezuju zato što postoje senzori u automobilu pa smetaju pri vožnji, jako su bučni. Pa smatram da je izuzetno važno za sigurnost. Prema publikaciji koju je objavila Svetska zdravstvena organizacija, pravilno korišćenje sigurnosnog pojasa smanjuje rizik od smrtnog stradanja u saobraćajnoj nezgodi za više od 60%.